Snimate razkaz? Daj, daj! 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 Bobi, daj Bobi, daj! I snimać? Ja sam zabio kačicu. Tam Da. ne snimajte, ja sam zabio kačara. Spadao kačar, tam, no. Bobi, aport, bravo Bobi, bravo. Daj. Tak se vidi kto zabio, nasnit ćemo još troh, kto zabio. Ja sam zabio, koristio sam municiju. A što je on puškao? Boga si se lepio, ne vidiš, a što si strelio? I tučka, te su strelje. Koristio sam municiju RC 305 gramov, štvok, džesjetka, 3 mm. Sam koristio. A kada je to puška? Puška je dobra, nije moja, ali robi. To je TOS 304 s bijeloglavom. Fenomenalna puška. No, to je to. Smislite s Bobi vi naša kačara. Snimajte ako nije Bobi predava kačara. Hajde Bobi, hajde. Hajde. Hajde Bobi, daj, bravo majstere. Hajde! Bobi! Bravo Bobi, daj. Daj, aport. Aport, daj. Hajde! Daj gas, daj. Daj, pusti, bravo majstere. Bravo. Evo, petokava je Ešte sam Mika, ešte nije dobro kačica zabiti. golubara. Boga si, što je to? Ti ovo žuvala? Evo ga. A nije dobro zabita, ovo je što. Braco, ti jedaj mene. Bravo. Bravo Bobi, bravo, pozdrav sa. Bravo, daj, zdravo, ovo, hoj dopić. Brate rane. No, pretrhame snimanje, odjevujeme se za široke bare, s kanalu. Zdravo, Mal nosić kako? zdravo da se vidimo. Ali hoj dopić. No ja budu. Okej, svac? Ajde, Okej, čitam. Okej. Zamerne se troha jedi. Ja le pritisao sam okej, mam pritisao. Ma vidim što piše. Ti su manje snimao? Gotov, mi se još raz pritisnuti. Znaš ko si da nje